Što se zemljotresa sa epicentrom u Hrvatskoj tiče, nadam se da je prošlo uz minimalne žrtve i svaku vrstu pomoći ako možemo da pružimo, to ćemo da učinimo. Želim Hrvatskoj da se brzo oporavi i da brzo obnovi sve objekte. Ako bilo šta možemo da pomognemo kao Srbija, mi ćemo da uradimo sve što možemo da to učinimo. Veoma mi je žao i zaista im želim najiskrenije sve najbolje i spremni smo da pružimo svaku vrstu i tehničke, finansijske i bilo koje druge podrške i pomoći.